pa evo u subotu prva utakmica. Svi jedva čekamo da počne i nadamo se što boljem rezultatu. Ove pripreme su po mojem prošle jako dobro i u razgovorima sa stručnim stožerom i trenerom smo dogovorili da moram dati sve od sebe, a rezultat će doći sam po svojem. Srećno, Rudar!